Kao osoba koja je imala šansu da roni s ajkulama više desetina puta, tu pričamo o grebenskim ajkulama, treasure sharks ili ti ajkulama mlatilicama, pa i sa tigar ajkulama i neko ko trenutno fotografiše istraživanje ajkula u Albaniji, imam potrebu da se osvrnem na dešavanja u Hurgadi. Svi ste čuli za nesrećnog Rusa koga je ubila ajkula. Nažalost, ta vest je odjeknula i kod nas, pa se pojavile razni grozni naslovi u novinama, samim tim jako i puno clickbaitova koje sadrže reči kao zver, horor, panika, rastrgnut. Prvo treba da bude sramota sve novinare koji pišu takve naslove i izazivaju paniku. Zbog toga sam se odlučio da malo porazgovaram o ovoj temi. Prva stvar, zašto takvi naslovi ne trebaju da vas brinu, jeste razlog što 5 do 10 ljudi godišnje umre od najpada ajkule u cijelom svetu. Krave ubiju više ljudi nego ajkule. Šanse da vas ubiju ajkule je 0,00026%. Sada poredi svih tih brojki, siguran sam da određeni broj ljudi i dalje zabrinut. Ajkula koja je ubila turistu je tigar ajkula i ta ajkula jede skoro sve, ali dalje ne menja brojku koju sam napomenuo gore. Ja sam ronio i sa tigar ajkulama i bik ajkulama više od 20 puta i nisam imao nikakvih problema, kao što možete da vidite. Nažalost, tačan motiv napada još ne znam, ali postoji mogućnost da je bila privučena takozvanim brčkanjem u vodi i lupanjem po površini vode, te ona pomisla da je u pitanju laki povređen plen. Ukoliko ikada dođete u situaciju da vas sretnete s ajkulom, treba pogledati ajkulu u oči i ostati pribran. Ne šalim se. Veliki su šanse da će se ona okrenuti i otići. Ajkula je predator i zasad i ukoliko ste je videli, njoj je to bezuspešan napad. Ukoliko se to ne desi blagim pokretom ruke, promeniti pravac i izmaći se. Ovdje možete vidjeti ajkulu koja mi prilazi. Ja imam kameru ispred sebe i čim sklonim kameru, pogledam je, ona se okrene i ode. Ajkule su izuzetno znatiželjne životinje, vole da prilaze ljudima. Imao sam slučaj kada sam primetio da mi prilazi ajkula sa leve strane, ali nisam teo da je pogledam kako bi mi još bliže prišla, kako bi bolju fotku napravio. Ali u tom trenutku me pozvao drugi ronilac na suprotnoj strani i kada sam pogledao, on mi je panično pokazivao na tu ajkulu koja mi je u tom trenutku prilazila sa leđa. Odmah sam se okrenuo i ona je otišla. Bukvalno mi je prošla na 5 cm. Na tim zaronima budemo okruženi sa više od 10 tigar ajkula. Ovo ne znači da treba prilaziti ajkulama kada ih vidite. One su ipak divlje životinje i mora se biti izuzetno obazriv. I uvek treba biti pribran i smiran i time ćete imati veće šanse da vas ajkula ne napadne. Sada je druga strana novčića. 73 miliona ajkula ljudi ubiju godišnje. Neki od vas će pomisliti koga briga, na taj način će barem ljudi biti još bezbedniji. Nažalost nije tako. Ajkule kao glavni predatori su izuzetno bitne za ekosistem okeana i mora. One održavaju nivo određenih vrsta kako ne bi došlo do disbalansa na grebenu i uništavanje celog grebena usled nedostatka glavnog predatora. Ukoliko nema grebena, nema ni riba koje ljudi konzumiraju. Druga stvar, čovek uništava podvodna staništa, samim tim i staništa ajkula, što znači da ajkule moraju da traže hranu negde drugde i postoji mogućnost da će prilasci obali biti češći. Možda se pitate ali ima ajkula u Jadranskom moru. Ima ih i tu oko 40 vrsta. Da, čak i velike bele ajkule. Većina ajkula živi na velikim dubinama, 100 plus metara, pa ih retko ljudi viđaju. Toliko od mene za sada. Ja trenutno fotografišem, snimam istraživanja ajkula u Albaniji. Da, u Albaniji. Zaprati kanal da saznaš malo više šta se krije u dubinama Jadranskog mora. Ili me zapratite na Instagramu i Faceu da vidite malo fotografije iz dubine. Linkovi u opisu videa. Pozdrav!